Dobar dan, dobar dan. Evo me u šupi. Stigli smo. Vičemo mac, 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 mac. Evo ga cicko jedan. Mac, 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 mac. Mac, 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 mac. Sad ćemo da ih hranimo. Jake, jake cicke. Izuzetno jake. Evo je Viri još jedna jaka. Još jedna koja je uspavana i koja je jaka. Koja je jaka, jaka, jaka. Ođi, mać, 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 mać. Evo i hrana je tu. Hrana je stigla, a one polako prilaze i počinju sa jelom. Njame, njame. Još jedan cicko razmišlja, razmišlja i polako prilazi. Sad će onda se priključi. Da se priključi dobrom, dobrom obroku. Evo i gore, još ima cicki, još ima koje dremaju. I koje polako, polako, ali sigurno silaze. Silaze tu na dobar, dobar obrok, obrok spasa. To im je stiglo tu, njame, njame. Njame, njame. Vidite, tu su te jake cicke, tu su jake, jake cicke. Gore su kutije. Stiroporom obložene za dobro, dobro spavanje. To je to, to je ta šupa napuštena u krugu bolnice. Tu se ulazi. Tu ima neka voda i tako. Ja sam sipao vamo svežu vodu. Svežu vodu. Dobro, one su nepoverljive, one se plaše. Neka više, neka manje, ok. Ali, ok. Povuću se ja. Evo još jedna stiže, neka tigrasta, tigrasta. Stiže tigrasta, tigrasta. Ipak glad je glad. I one će morati, morati da priču. Ima ih ovde 5, 6 koje su redovne, još ih ima, nisu sve. Ovde sad vidim 4 i peta je bila tu. I sad ona je lepo, lepo je tu. Prijatno, prijatno im bilo. Prijatno, prijatno.